Ćao, ja sam Red i želim da vam ispričam o Transformersima, mehaničkim bićima iz drugog sveta. Postoje Autoboti, oni su dobri momci, i Decepticoni. Oni se bore za malu vrstu robota koji se zovu Minikoni, čiji se brod srušio na zemlju pre mnogo hiljada godina i koji su rasuti po celoj planeti. Decepticoni žele da ih se dočepaju da bi povećali svoju snagu, ali Autoboti će ih zaustaviti. Transformers. Vojnik. Meni je dan započeo kao i svaki drugi, ali ipak, koliko druge dece je okruženo ogromnim robotima sa planete Cybertron? Ej, momci, usporite, pregrejat će mi se čipovi! Čoveče, ne dopada mi se ova igra. Ej, Jolt, potrebna mi je tvoja pomoć! Na tebe je Red da juriš! Wow, manijaci! Počinjem da se navikavam na ovo. Ej, spusti me dole, ti prerasli komarcu! Ti juriš, Carlose. Hot shot. Prekinite. Imamo ovde puno posla. Ej, zar robot ne može malo da se zabavi? Ne ako ja moram da radim tvoj posao već 2 sata. Stvarno nisam raspoložen za svađu, Red Alert. Završit ću ja svoj posao, nemoj da brineš. Šta se ovde dešava? Ništa, gospodine, baš ništa. Samo smo razgovarali, gospodine, samo razgovarali. Pa vratite se nazad na posao, nemamo puno vremena. Hej, Rede, šta je sa Optimusom? Pretpostavljam da su Autoboti u žurbi da spasu Minikone i imam čudan osjećaj da će se nešto značajno dogoditi. Što znači da Decepticoni nisu daleko. Transformers. Pa, imaš li predstavu koja je to tajna, Rede? Nemam pojma, ali mislim da treba da prestanemo da smetamo. Izvinite zbog onog malo časa. Red Alert je malo napet, to je sve. Pa možda je to zbog toga što radi non stop. I zbog toga Red Alert je sam uspeo da osposobi bazu. Ali on je glavni oficir naučnik. Osim toga, znate da sam dizajniran da budem ratnik, a ne domar. Slušaj me, Hotshot. Čak i ratnik treba da se pripremi za borbu. Šta hoćete da kažete? Red Alert i ja smo se borili mnogo puta zajedno, Hotshot. I mnogo pre nego što si nam i dodeljen, pobeđivali smo zahvaljujući tome što je on uradio svoj domaći. Nije uzbudljivo, ali je jako bitno. Ej, bez brige, ja sam spreman. To je signal Minikona. Izgleda da ćemo imati posla. Spreman sam, gospodine. Onda idemo. Ljudi, pripremite se za lansiranje. Transformacija! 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 Vežite pojaseve, klinci, zato što se teleportujemo na Antarktik. Red Alert, Hotshot, ubacite koordinate sada. Započnite poslednju sekvencu. Poslednja sekvenca započeta. Krećemo! Odmah sam iza vas! I krenuli smo. Megatrone, upravo smo detektovali Minikona na našem skeneru. Hajde da se pobrinemo da stignemo tamo pre Autobota. Da, gospodine! Gde je uopšte Starscream? Sigurno je sam otišao po Minikona zato što je on jedini koji nema ni jednog. Da, ali on je toliko glup da neće znati gde ga traži. Tišina, glupane. Idite i uhvatite tog Minikona. A sad pokret.
ne smrzavam se. Ne brini, Carlose. Dokle god imamo ova odela, bit ćemo dobro. Hej, momci, pogledajte pingvine! Wow! Nikad nisam pomislio da će Severni pol biti ovako dobar. Izgleda kao zoološki vrt u zamrzivaču. Raširite se. Taj minikon je ovde negde. Pitam se zašto smo stali. Nadam se da se nisu zaledili. Hej, Hotshot, šta se dešava? Da li je sve u redu? A? Nema razloga za brigu, samo sam detektovao malu sistemsku grešku. Cargo Bay, otvori se! Ovo je cool. U šta se on to pretvorio? On je prenosivi komandni centar. Čoveče, da nisam vidio svojim očima da se transformisao, ne bih verovao. Ovo bi trebalo da malo olakša posao. Pogledaj, ima čak i platformu za helikopter. Hajde da pogledamo, drugari. Ej, čekaj malo, Carlose. Mislim da sam locirao kvar, gospodine. Dobro obavljen posao, Red Alert. Kakav je problem sa kompjuterom? Izgleda da je hladnoća izazvala kvar. Ajde, idemo, već jednom gubimo vreme! Strpi se, Hotshot, ne idemo dok ne sredimo kvar. O, super! Pretpostavljam da ćemo dozvoliti Megatronu da uzme minikona. Spremni za reaktiviranje sistema. Nadam se da nije ništa ozbiljno. Ej, Rede, pitaću ih koliko će još da traje. Ha? Hej, čekaj malo. Idem i ja sa tobom. A šta je sa mnom? Mislim da je sada u redu, gospodine. Odlično obavljeno, Red Alert. Hajde da okupimo decu i krenemo. Hej, Red Alert, koji je plan? Spremni smo za pokret. Hajde, Hotshot, uradimo to. Ej, ne zezaj me! Spreman sam već sat vremena. Zima neće uspeti da smanji moju maksimalnu snagu. Ne budi tako siguran. Nije da ti ne vjerujem, ipak bolje da proverim za svaki slučaj. Ej, nema potrebe za tim. Čemu takav stav, Hotshot? On u stvari proverava svoj sistem. Hej, Hotshot, ja idem sa tobom. Ej, čekaj me! Upadaj, već smo u velikom zaostatku. Vreme je da pronađemo tog minikona. Drži se, Carlose, ovo će biti brza vožnja. Užas. Znao sam da treba da ponesem zimske gume. Zapamti, budi oprezan. Kako god. U čemu je njegov problem? Hej, Hotshot! Da li se nešto dešava između tebe i Red Alerta? Ne. Znaš, mislim da nije dobra ideja da ideš predaleko. Mislim, ne želim da se zaglavim usred ničega. Da, ostali bi ovde zauvek. A? Ti si ozbiljan? Samo se šalim sa tobom, opusti se, sve će biti u redu. U tom slučaju, gruvaj! Vreme je za show, Hotshot! Neverovatno, svuda sam tražio i još uvek ništa. Argazone, pogledajte Starscreama na 12 sati! Rekao sam da ćemo ga pronaći. Pratite ga, možda je nešto pronašao. Dobijam slab signal, Carlose, i izgleda kao da je pravo ispred nas. Hej, pogledaj! Okean! Izgleda da moramo da se vratimo. Nema šanse da idemo u ovu neviđenu kadu punu kockica leda. U redu. Oj, Hotshot! Možeš li malo da pojačaš grejanje? Hladno mi je!
Našao sam ga, idem po njega. Moj si, Minikonu! Bingo! Moj lični Minikon! Šta je to? Autobot! Žao mi je, momče, ali ovaj put si gotov! Dolazi! Vreme je za malo akcije! Naciljana meta! Drži se, Carlose! Transformers. Transformers. Jolt! Super! Ovo je bilo blizu! Dugo je ti, Jolt! Hotshot, pogledaj! Minikon! O ne, vratio se! Ne brini, ovo će biti gotovo pre nego što primetiš. Megatrone, pogledajte! Minikon! Ni traga od Starscreama! Gde je ta metalna glava? Zaboravite njega! Samo se postarajte da se niko ne dočepa Minikona! Šta je to bilo? Mislim da liči na Minikona. Nemamo vremena za gubljenje, moramo to da istražimo. Ali šta je sa Carlosom? Siguran sam da će biti dobro. Vas troje sačekajte ovde, ja idem da pogledam. Da, okej, naravno. Transformacija! Prekasno, Autobote, ja sam stigao prvi i taj Minikon je moj! Žao mi je, ali moj posao je da držim Minikone daleko od Deceptikona kao ti. Hrabre reči, ali ima nas više, pogledaj iza sebe! A? Svih mi robota Hotshot opkoljeni smo! Moramo da nestanemo ili smo gotovi! Idemo! Drži se, imam ideju. A? Da li si poludeo? O ne! Opet si me razočarao, Starscream? Ti si patetičan. Ali Megatrone, dosta tvojih izgovora. Tako mu i treba kad hoće da radi sam. Sad je samo gomila đubreta! Sad je dosta. Moramo da uhvatimo Minikona. Pa, momci, bilo je blizu. Pobeći će nam! Ne, dok sam ja ovde! Vidim nešto kod analitice. Hotshot je napadnut. Ne brini, zna on šta radi. Mislim da smo sredili tvog malog prijatelja. Sada je red na tebe. Napad punim laserom. Potrebna mi je ta dodatna snaga. Vas dvoje, sakrijte se.
Aleksis, ostani ovde, razumeš? Idem da pomognem Carlosu. Ne, idem i ja sa tobom, Rede. Dozvolite da ga ja završim, Megatrone! Tvoje, Ciklone! Zdravo! Doviđenja! Red alert! Hvala, druže! Radim svoj posao, ništa više. Nadam se da voliš bol! Izvini, ali... ti si na potezu, prijatelju. Ne brini za mene, Red alert! Samo ga pogodi! Gotov si, autobate! Niko se ne šunja iza mojih leđa i izvuče se sa time! Nikad, jasno? Pa onda, koliko ti on vredi? Šta je bilo? Plašiš se da ne povrediš svog malog prijatelja? Onda mi pokažeš šta znaš! Žao mi je, promašio si! Transformacija! Da li si dobro? Nikad bolje! Pokazat ću ja ovoj dvojici! Samo se pomerite i gotovi ste! Samo napred, momci! Dajte mi razlog! Transformacija! Optimuse! Povlačenje! O ne! Zaboravio sam na Carlosa! Da, uskoro ću imati svog ljubimca. Izdrži još malo, Carlose! Šta je sa minikonom? Hej, jedna po jedna stvar, druže. Misija izvršena. Šta? Hej, pitam se kako će ovaj minikon da izgleda. Pitaš se isto što i ja, Aleksis. Wow, pogledaj ovo! Neverovatno! Izgleda da ti dugujem izvinjenje, Red alert. Ne duguješ mi ništa. Mi smo u istom timu, sećaš se? Znam, samo rekao sam neke glupe stvari, stvarno mi je žao. Okej? Znaš, ne moraš ovo da radiš. Optimus mi je rekao da si bio sjajan ratnik na Cybertronu. I ti si.
Hotshot je tog dana naučio lekciju. I mislim da smo svi naučili kako da radimo zajedno, kao tim. Bilo je lepo videti da se njih dvojica ponovo slažu. Naravno, bit će još puno borbi da testiraju svoju snagu. Ali trenutno, uživajmo u ovom trenutku.